Kad vas neko pita zašto je Airbnb tako uspješan startup, verovatno prvo pomislite na onu njihovu cool aplikaciju gdje možete da rezervišete sebi neki smještaj kada putujete ili tako nešto, ali ja mislim da nije tako. Airbnb su osnovala tri drugara iz San Francisca i oni su za razvoj svoje ideje pitali za pomoć 100 investitora. I ni jedan nije hteo da im da pare. Ali oni su nastavili da rade, podržavali su se, nisu odustajali i sto neki odlučuje da investira u njih. Danas je Airbnb jedna od najvećih platformi za izdavanje smeštaja, a razlog za njihov uspeh leži u dobrom osnivačkom timu. Zašto je bitno imati dobar startup tim? Šta je dobar startup tim? I kako da pronađete dobar startup tim, ispričat ćemo vam u ovom videu. Zašto je bitno da imate dobar tim kada razvijate svoju startup ideju? Pa postoji nekoliko razloga. Prvi razlog je, puno vremena provodite zajedno. Vi kao tim koji radite na ostvarenju nekog zajedničkog cilja, vjerovatno ćete puno vremena provoditi zajedno. Ja sam se pre bavila odbojkom i mi smo imali po 2 treninga dnevno. 2 treninga dnevno znači 6 sati otprilike zajedničkog rada. Što vam na nedeljnom nivou dođe oko 40 sati provedenih zajedno. A tih 40 sati nedeljno, kada izvučete neku statistiku, ispadne oko 45% budnih sati u toku nedelje. Morate da priznate baš velik broj. Zbog toga je bitno da vaš tim bude dobar tim, jer ćete najverovatnije jako puno vremena provoditi zajedno. Drugi razlog zašto je bitno da imate dobar tim jeste zato što zajedno donosite odluke. Šta to znači? Kada radite u timu, najčešće odluke donosite zajedno. Svi članovi tima učestvuju u donošenju odluke. Nije svaka odluka toliko bitna. Neke odluke poput šta ćete taj dan ručati nije toliko krucijalna. Ali odluka kada ćete izbaciti svoj prvi MVP je poprilično bitna za razvoj vaše startup ideje. Naprimjer, ja kada sam igrala, mi smo često bili u nekim teškim situacijama, odnosno napeta utakmica, završnica. Tada morate da znate šta ćete sljedeće da poduzmete. Tada morate na nivou tima da budete usaglašeni, da donesete pravu odluku, jer od toga zavisi rezultat vaše utakmice. I kada smo se dogovorile kome ide lopta, ko treba od naših igračica da osvoji taj poen, sve nekako išlo glatko. Svi su znali šta treba da rade i kako da se ponašaju. I najčešće je rezultovalo pobjeda. Zato je bitno da imate dobar tim. Tim koji može brzo i lako da donosi odluke sa kojima su svi zadovoljni. Treći razlog zašto je bitno imati dobar startup tim je zato što zajedno prolazite kroz teške trenutke. Kada radite u timu na ostvarenju nekog cilja, imate dobre i loše trenutke. Dobri trenuci su oni kad su svi happy, svi su super, sve vam ide, super. Ali dođu i ti loši. I onda se situacija malo promeni. Naprimjer, dok sam ja igrala, mi smo imali periode kada zaređamo pare izgubljenih utakmica. I u suštini nije ti lako da sad odeš na trening i da nađeš motivaciju da treniraš i dalje tih 6 sati dnevno, ali kada se tim međusobno podržava i kada ste tu jedni za druge, i ti loši trenuci vremenom prođu, ne traju oni zauvek. I bitno je da to uvek imate na umu. Bitno je samo da ostanete tim, jer u protivnom ćete se raspasti i sve što ste do tada radili, pašće u vodu. Dobar startup tim ima 3 karakteristike. Pravi broj ljudi u timu,
raznolikost tima i vrednosti koje čine taj tim. Pravi broj ljudi u timu. Šta to znači? Pa startup tim je tim, znači više od jedne osobe. Neki optimalni opseg broja ljudi u timu je od 3 do 5. Zašto ne više? Zato što bi više od 5 ljudi bilo teže za koordinaciju, teže bi se donosile odluke, teže bi se dogovarali i samim tim sam proces razvoja startupa bi se verovatno usporio. Zato je bitno da je startup tim mali tim, da može brzo da donosi odluke i da može brzo da se razvije. Dobar startup tim je raznolik. Šta to znači? Pa, na primjer, mi smo ovog leta u Rašija bili deo parka, kampa za startupe, koji organizuje naučno-tehnološki park iz Beograda. Mi smo tada bili podeljeni u timove i mi nismo znali sve članove svog tima, odnosno Uroš i ja smo slučajno zapali zajedno, ali smo upoznali 2 dečka koja do pre toga nismo znali. I naš zadatak je bio efikasnija i zelenija pakovanja. Uroš i ja smo softverski inženjeri i u suštini ne poznajemo baš taj domen, ali dečko koji je tada bio sa nama u timu je na fakultetu imao jako puno predmeta iz hemije i jako puno je znao o tim organskim materijama i rezultat toga je bio da smo mi uspeli da napravimo prototip za 4 dana dok je trajao taj kamp. Tako da, dobar startup tim je raznolik tim. Zašto? Zato što ima širi opseg znanja i može lakše da se izbori sa problemom koji pokušava da reši. Dobar startup tim ima zajedničke vrednosti. Šta to znači? Naprimjer, mi sad kada smo rešavali taj problem efikasnijih i zelenijih pakovanja, naš tim delio je vrednost posvećenosti. Mi smo svaki dan ostajali duže sa ciljem da ono što smo zacrtali za taj dan i realizujemo. Zato što ranije sa svojim timom definišite vrednosti i sam put vašeg razvoja bit će puno lakši. I za kraj, kako da pronađete taj pravi tim? U suštini nemam konkretan odgovor na ovo pitanje. Uroš i ja smo i sami naišli na ovaj problem i tako je došla ideja za naš startup. Naš startup bavi se povezivanjem studenata i omogućava im da lakše rade na razvijenju svojih ideja. Ako smo vas zainteresovali, zapratite naš kanal i uskoro ćemo objaviti više detalja. Na primjeru Airbnb-a videli smo koliko je tim bitan faktor u uspehu samog startupa. Zato, ako vi započinjete svoj startup ili ako nekada budete započinjali svoj startup, veliku pažnju obratite na to sa kime ga započinjete. Ovo bi bilo sve za danas i vidimo se sljedećem videu.